Veliki pozdrav, poštovani gledoci. Dobrodošli u novu epizodu emisije sa Hristina Ti. U ovom izdanju imat ćete priliku da upoznate fenomenalnog muškarca koji mnogo poslova radi, ali mu je primaran modeling. Kakvi su njegovi stavovi po pitanju društva, omladine, žena i muško-ženskih odnosa, čućete ukoliko ostanete sa nama do kraja. Miloše, dobar dan, dobrodošao u emisiju sa Hristina Ti. Ti si prvi muškarac koga ja imam čast da ugostim u ovoj emisiji. I pored toga što si najlepši muškarac u Srbiji, pored toga što si toliko svestran i pored toga što imaš zaista fenomenalna shvatanja koje danas nisu baš tako tipična za momke, mislim da imamo mnogo toga o čemu ćemo da pričamo i da će nam pola sata biti malo. Slažem se. bolje te našao stvarno i hvala na pozivu. Vidi kad me ti ispališ tako na samom početku, ja sam se već preznao jedan, znači ono. Tu sam, pa evo, pričamo dalje. Reci mi, šta je tvoj primarni posao? Moj primarni posao trenutno je modeling. Ranije sam, kako se zove, bio po klubovima, nešto sam radio neku promo priču. Jer odgovaralo mi jer sam mogao da stižemo na neke druge stvari što se tiče modelinga, castinga, reklame i tako da bude malo fleksibilniji sa vremenom. Ali kako je krenula korona i to ja sam izašao iz te priče, tako da sam sada, kažemo, u modelingu za sad, vidjet ćemo za dalje. Pisanje, muzika i tako, to. Pa da, svašta nešto. Imaš svoje zbirke, jel tako? Imam, da. Ja sam ponovi. ne možeš ti, ne vredi. Ali to zaista... Mislim, ne može baš svako da piše pesma. Odakle ti, tebi ta ideja, odakle ti inspiracija, odakle ti čitava ta zamisao? Pa, znaš kako, ja sam pre nekoliko godina prvo pisao neke tekstove kao na Facebooku, da kažem. I nešto kao, ne znam, uhvatim neki zanimljiv trenutak, pa krenem o tome da pišem, pa odatle se kao da prebacio, da kažem, u poeziju. Iako ja recimo nisam nešto tad ni bio u tome, niti sam uopšte bio u materiji generalno. I onda sam krenuo da pišem za stranicu jednu, koja je bila jako lepa, i tu sam pisao poeziju, oni su mi ponudili kao da pišem za njih, pa sam ja to jedno vreme radio tu i onda sam skonto da bi već trebalo da napravim neku svoju stranicu, da se to pretvara polako u knjige i tako je to krenulo. A meni je poezija ono, pored muzike i tako modelinga i tako tih stvari, jedna od isto od ljubavi. Tako da, pronašao sam se nekako u tome, lepo mi je, Mika Antić mi je neki da kažemo, neka zvezda vodilja, otprilike on je mi stvarno najbolji što se toga tiče i eto, tu sam, Koliko radim se poistovećuješ sa svojim pesmama? Koliko ti ima autobiografskih pesama? Pa ima ih, da, ima ih i autobiografskih i generalno ja zamislim nešto u glavi ili neku priču ili neki događaj ili ne znam, neki par ili nebitno šta god. I prosto mogu da se unesem u tu priču da bi pisao o tome, recimo. Lako je kad već nabiješ neke godine, razumeš? Kad dođe do neke godine, onda je lagano, već si prošao nešto, sad ti kao možda mlad. Doduše, eto, Sergej Jesenjev on je pisao kao mlad jako. Sad viš, tu je opet neki sukob mišljenja, znaš, kako on kao mlad, tako već mogao strastveno da piše o svemu tome. Znači, sve zavisi otprilike valjda od duše, od toga šta si ti donekle prošao, kako doživljavaš, osjećaš stvari, koliko intenzivno i tako dalje. Pored toga što pišeš pesme, ti i pevaš. Da. Imaš izuzetno lep glas i mislim da je to možda jedna od tvojih budućih uspešnih karijera. Pa na šta ne znam. Evo, ja sam skoro sa drugarima radio, izbacili smo dva kavera. Jer sam ja, da kažemo, snimio prvi dan neka moja singla 2012. godine. Onda je to sve bilo na pauzi jer to stvarno zaista košta dosta. Dobro, ajde pored toga što danas svako peva, nego što, eto, stvarno ti treba dosta tu financija da ispratiš sve to od same pesme, studija, pa da je kasnije spot i tako dalje. Tako sam to jedno vreme stavio na pauzu, a i u vreme kad sam ja to snimio nije bilo toliko, da kažemo, ni telefona, ni YouTube-a na telefonu, nego su bili samo kompjuteri. I koji imaju internet, naravno, brži i tako dalje. I eto, drugari ovi koji su čuli mene, znaju da pevam i tako da su bili fazoni da napravimo dva kavera, kada već to voliš, tako smo radili to. Sad za dalje da će biti neki single, vidjet ćemo, ne znam. Za sad smo pustili ta dva kamera koji su okej, prošli sa 100.000 pregleda su oba. Tako da lepo je pa vidjet ćemo za dalje, znaš. Odlično, očekujemo da neko podrži taj tvoj talenat, tu tvoju želju
I nije da si baš toliko zreo i star kako si malo pre u jednom trenutku i rekao. Modeling je tvoj prvi posao, ali yes. Ono što nekako imam utisak, možda i kruna tog modelinga, jeste ti si bio proglašen za mistera Srbije. Jeste, da, 2011. godine. I to je bilo stvarno jako lepo iskustvo. Imao sam ja šansu i za kasnije da idem ponovo napolje i tako dalje, ali u čemu je fora? Ti kod tih takmičenja plaćaš uglavnom samo avionsku kartu i sve ostalo ti je tamo isfinansirao, plaćeno, hoteli, klopa, obilasci, komplet, znači taj događaj, da kažem, to takmičenje. Ali ja sam bio tada, da kažem, neki studentski dan, onda je bilo ono kao, odakle sad vadim te pare. Ono, prvi put sam mogao, otišao sam, to je bilo cool. Posle me ponovo zvali, ali pošto smo mi iz Srbije, ali tako, uglavnom su ta takmičenja tipa, ne znam, Chile, Dominikane, ja sam bio u Dominikani konkretno, ne znam, druge neke zemlje, onda je to sve stvarno predaleko za tu avionsku kartu koja u tom trenutku mene bila skupa. Su bili do 1000 evra, ne znam, nije, tako da nije to malo. Ali sve u svemu, to je stvarno bilo jako lepo, 15. dana, ljudi iz celog sveta, 50 muškaraca se takmičilo. Nevjerovatan je osjećaj ono kao da si neka super zvezda, je tamo lunica. Iako nešto, nemam taj trip sa tim stvarima, ali onako ko lepo ti je da budeš u cijeloj toj priči. Imam kontakte sad po cijelom svetu, što je opet dobra strana svega toga. I tako zanimljivo, interesantno je kad se sretnu tako ljudi sa različitim, ono, različitih područja, različiti jezici, ono, temperamenti i tako dalje, tako dalje. Kako si uopšte ušao u priču modelinga? U priču modelinga sam ušao. Drugarica jedna moja je bila u fazonu, jao, imaš neki casting, ajde da se prijaviš. Ja sam pre toga bio na par castinga, međutim nešto kao nisu bili zadovoljni sa mnom. Ja rekao, dobro, ja sam već bio u fazonu, donekle možda da batalim, to već nešto me mrzilo da se cijem, iskreno. I nije mrzilo me se cijem, nego kao, ako treba se guram tu nešto, ne znam ni ja kako, onda ne moram ni da budem tu. I međutim, drugarica me nešto nagovarala, tamo idi na casting, bit će za Modni studio Klik. Ja rekao, dobro, otići ću i tako sam otišao. Bio sam tu, da kažem, ajde, najbolji u grupi, pa sam dobio i, ne znam, dosta revija kad sam se prvi put pojavio. I to sam čak i dobio odmah nagradu za najbolji manekena, što meni bilo ono stvarno lansiranje, odmah bum, neočekivano prosto, ja nisam ništa od toga ni očekivan. Ono, i kad sam dobio tu nagradu, nisam ni znao da sam je dobio tog trenutka, nego su mi nešto i kasno javili i to je bio šov. Ali sve u svemu bio nekako, ono, da kažemo, brz ulazak u celu tu priču. Znamo da manekinke, koliko god to delovalo sjajno, fenomenalno, da zapravo one uopšte ne prolaze lak put. Šta misliš, da li je lakše biti maneken ili manekinka? Pa, pogotovo mislim, u Srbiji. Pa znaš šta, mislim da sve zavisi od toga. Neke tvoje sreće, kontakata, kakav si ti, na što si spreman, nisi spreman. Prosto igra nekih i brojeva, ono, zavisi koliko te krene ta neka sreća ili ne znam ja šta. Mislim, nije tu ni jednostavno, pogotovo danas kad su manekinke, ono da kažem, više izgladnjivane i više idu ka mršavosti nego kako je ranije to bilo dok je bila recimo Cindy Crawford i ostali modeli. Bilo je nekako da kažem normalnije, a sad je već to ono, ne znam da se sad možda polako već vraća negdje u normalu, ali teško i njima sa tim dijetama i tako dalje. Muškarcima isto, sad to se menja, nekako je vaga recimo pre par godina dosta je bilo više posla za žene i sad ima više posla, ali opet ima i dosta posla za muškarce jer ono kao ono Instagram, kao ono Facebook pa se to sad promenilo. Da kažem, mnogo više ima tih i kampanjica, i poslova, i fotkanja, i videa, i sad i TikTok i tako dalje. Tako da sve se to nekako podijelo na viši nivo i sad je mnogo veći spektar i poslova i mnogo ih ima više. A ranije ono šta si imao, billboard, eventualno neku kampanju, katalog i to je to. I nigde se to ni ne vidi, eventualno neki billboard i to je to. A sad danas stvarno svi fure na tu reklamu na društvenim mrežama, tako da je dobro što se tiče nas modela. Sad te ima i na billboardima, i na Instagramu, i u spotovima. A da, pa dobro, meni je to posao, meni je to normalno, tako da stvarno, ja sam sad u nekom redu bio baš svuda, što je dobro, hvala Bogu, ali opet to je deo tog posla, mislim, tu si. Treba da budeš tu, da bi zaradio, mora da te ima. Ako te nema, znači da ni ne radiš, što je normalno. Koliko su odricanja, ako sad gledaš sebe? Pa, što se nas tiče konkretno, više su te neke dijete u priči, treninzi, ja ono, treniram 5 puta na dan do 6 puta, ne zavisi kako kad, tokom čitave godine. Dijete kad treba, kad su neka fotkanja, prosto moraš da gledaš dobro kad se radi donji veš i tako dalje. Tako da ima to odricanje u toj ishrani, u, ne znam, posvećenosti tim treninzima, da ono imaš negu, frizura, ne znam, oblačenje i tako dalje. Tako da ima tu posao, da ne pričam iduđu što je najgore od svega, to je to neko čekanje, da ono, probiješ u nekoj konkurenciji, pa da izaberu tebe, pa da budeš, recimo, kad dođeš na casting taj dan, da budeš ono sjajan, da zablistaš, a fazon nije ti ni do čega možda taj dan ili ne znam nija šta, ali moraš da daš maksimum
da bi onda daći nekom to da se svidi i tako dalje. Mislim, ono što je apsurd, recimo, meni se često dešavalo da ono, dođem super nekom fazonu, kao sve full sređen, kosa, sve kao dođem, kao, mislio sam ja sam to pokido, ono, ništa se ne desi. A dođem ono, da otaljam neki dan, ono, kosa, ne liči ni nešto koja me popla izblacila, bude super. Mislim, to je prosto, eto, ta neka i sreća i momenat i kako tebe neko doživi u zavisnosti toga šta oni traže u tom trenutku. Mm-hmm. Tako da, to je to. Šta misliš da je ključno da bi neko uopšte bio fotomodel, maneken, da bi ušao u taj svet? Koje pa, karakteristike treba da ima, pored tog fizičkog izgleda? Pa dobro, fizički izgled, ali jako je bitna i ta neka energija. Mm-hmm. Najviše možda ta moć transformacije da ti izgledaš, ne znam, neko recimo uživo možda ne izgleda toliko dobro koliko se dobro slika. Sad možda nije dobar za kameru, sad zavisi da li si kompletna priča da si dobar i za video i za fotografiju, ali opet džaba je da imaš neku lepotu ako ti prosto nemaš nikakvu energiju na tim slikama. Ako se ne vidi ništa da ti nešto odaješ na tim slikama, da li kroz ekspresiju ili u očima ili nebitno, to opet nema tu neku priču koja se traži u tu konkretnom modelingu. Znači nešto mora da postoji od tih stvari. I kao i za sve, to je najčešće ta energija. Energija, da. Malo pre si spomenuo da danas manekenke uglavnom idu ka tom izgladnjivanju, ka toj mršavosti, dok su nekad nekako žene sa oblinama bile cenjene jer se to smatralo zapravo pravom ženskom građom. Hajde tako i zdravije i tako dalje, ali dobro, to bilo je pre, ne znam, bilo je sorry, pre par godina hajka tu i po Arizu, pošto devojke baš bile mršao, bukvalno su ko muškarci gledali, pa su svi nešto pisali o tome, komentarali su se, pa se to valjda malo sad i korigovalo donekle. Ali postoji, da kažemo, neka razlika između manekinke i modela. Kao sad, uh-huh. Devojke koje su modeli su onako normalnih oblina i više ulaze u tu neku priču reklama, donjeg veša i tako dalje, dok ove mršavije, devojke koje su, da kažem, baš manekinke, one su baš tanane, onako mršave, bukvalno su kao čiviluci, jer to jeste kao njima neki cilj da oni kao ne gledaju manekene i to, nego da kao su stvarili. Opet, po meni, ja sam uvijek bio protiv toga da prosto da žena treba bude žena, da ima obline svoje, normalne, prirodne, znači ne bude ono kosti kože, mislim, ne znam čemu se ono sve. Da. Pa danas je to nekako i postala moda. Onda smo otišli u drugu modu da se izgladnjujemo da bismo izgubile sve svoje obline, ali onda ubacujemo silikone kako bismo nadomestile obline koje smo izgubili zapravo da. Ovom dijetom. Pa znaš šta, ja sam stvarno protivnik svih tih, da kažemo, estetskih korekcija i plastike i silikona i svega ostalog. Sem ako naravno neko zaista nema potrebu za tim da nešto baš nekome smeta, ja opet sam u fazonu bolje biti specifičan. Mislim, bolje da budeš, da odskačeš iz te cele priče da su svi recimo kao Kim Kardashian ili ne znam, Nataša Bekvalac ili ne znam nija ko. Mm-hmm. Da prosto imaju neki svoj fizički izgled koji se razlikuje. Ne svaka devojka crna, sve imaju pune usne, ono, stavili onaj hilurom, kako se već zove. I svi furamo u isti fazi. Onda kad se ono za sto, sve isto izgledaju. Opet možda i muškarci u neku ruku isto tu foru furaju. Ne znam da li frizure, garderoba, šta već. Ali ja opet ne obraćam toliko pažnju sa te strane. Ja gledam ovo što je moje, da kažem. Interesna sfera, da. Ali opet, kada god napiše, oni kažu, a dobra šta muškarci? Mislim, dobro i muškarci onda radi isto. Nebitno da li si muškarac ili žena, u smislu ne treba da ideš prosto po meni za masom. Ovaj nosi dana, ne znam, furaju se crvene patike, ajmo svi crvene patike. Mm-hmm. Nemoj, brate, nosi plave, ja ono, budi nešto drugačije, ne mora budiš kao svi. Bar je to neka moja priča. Hajde sad ovako, ti s obzirom na to da radiš to što radiš i da si imao titulu koju si imao svaki put kad izgovorim, vidim da ti je neprijatno. Da, nešto ne. A dobro, ja ne volim nešto da ističem te stvari. Meni je ono to posao, ja to tako furam i to je to. Kakav odnos imaju žene prema tebi zbog toga? Zbog modelinga? I zbog modelinga i zbog toga što si bio mislim. Pa ne znam, meni je ono, kad čuju kao da si maneken, pa je to kao lepo, kao ne znam, a može sad malo manje, ne znam, ili više, ne znam, ja iskreno presto sam najiskrenije da obraćam pažnju na to, jer meni je to postalo nekako normalno. Ali kao klinac sam više obraćao pažnju, se bio ono kao mlad, pa i sad, jao, kako to se reaguje, pa kako će neko da se ponaša s tim, a sad ono, već mi je bukvalno sve jedno, ja sam svestan sebe i onda mi nije mi neophodno neka spoljašnja, to jest potvrda spoljašnjeg sveta da bi ja znao ko sam. Da. Znaš, ja ono, baš sam u stvari, mišljam šta sam zaboravio kad smo pričali o tim silikonima i tako, šta sam teo bitno da kažem. Mislim da je najveći problem u stvari kod ljudi što nisu svesni sebe. Znači, lupam, devojka ima već neke normalne grudi, ona hoće još veće, ona, ne znam, ima
normalan nos hoće da ga stanja, nema potrebe. I onda mislim da su se ljudi pogubili u to nekoj fizičkoj sigurnosti, o sigurnosti u sebe. Mm-hmm. To su izgubili i zato i postoji ti problemi sa kompasom, da on hoće da se radite neko rekcije i meni ovo sad fali, meni ovo ne do... Mislim, čemu? Kako generalno muškarci kao ti gledaju na to? Da li smatraju da su to žene koje neguju sebe, koje vode računa o sebi ili ih doživljavaju kao nestabilne ličnosti? Pa meni više nesigurnost tu u priči. Nije mi to kao neka nega sebe. Higijena mi je nešto drugo, kako se zove, i mislim da i bitnija je ova ovdje higijena, zato što dosta njih ono, stvarno svašta radi po Instagramu i tako dalje. Ali sveli su nekako sve to samo na taj izgled, na toj fotografiji i to je to. Da li ja imam ovako ovo ili imam grudi ili imam usne ili imam ne znam šta, frizuru, a ovo ostalo totalno kao u drugom planu, totalno nebitno. Nije meni to lična higijena, iskreno. Meni je to više nesigurnost, pogotovo ako znaš kako je neko izgledao pre toga. Opet kažem, ako imaš zaista potrebe za tim da je neophodno, ja to razumem. Mislim, opet nije ni moje da razumem, ali smatram, recimo da kažem da ako te Bog već stvorio takav, kakav jesi to budi. Bar ćeš biti drugačiji. Znaš, sad već vidim komentare, pa lako je tebi da pričaš kad ti lep tebe Bog obdario. Dobro, ja sam bio u osnovnoj školi zaista ono neprimetan likom, ali nikako to se naravno možda promenilo se, ali treninzi, opet ne znam, ja recimo ne pijem, ne pušim, čak i ni gazirane sokove ne pijem, ni ove obične sokove, nego eto voda, neki ceđeni sokovi, to je to. Ali nije kao da ja sad nešto mučim sebe sa tim, nego prosto sam navikao i osjećam se lepše sa tim. Tako da vjerujem da i konzumacija raznih stvari, da ne pričamo o drogama i tako dalje. Mislim što je danas zaista sramotno koliko se koristi. To je strašno koliko se koristi. Da. I niko ne priča o tome. Ali toliko je droga zastupljena svuda, to je meni jezivo. Znači, deca, klinci, pa do starijih. Strašno. To je neko bežanje od realnosti, jel da? Po meni da. Bežanje od realnosti, ne možda je prihvatimo kakva jeste ili... Nismo zadovoljni tim nekim malim stvarima koje svima nama kao fale, a u stvari sitnice su neke koje su stvarno najbitnije. Ono, živ si, zdrav si. Kad nemaš zdravlja, onda shvatiš koliko se ostalo nebitno. A kad si zdrav, postoji ona neka slika što se vrtala na Facebooku, vidjela si vjerojatno što ne znam, vozi bicikl, hoće auto, u kolima hoće helikopter, i s helikoptera hoće vidjeti. Mislim, to je sad zavisi od naših želja, koliko smo mi u stvari zadovoljni ili nezadovoljni. Ali u principu, dok god imaš nešto da želiš, to je dobra stvar. Kad sad imaš sve, onda nemaš nikakvu ni želju, gdje ti je motivacija za nečim. Ovako je dobro dok želiš nešto, ali dobro dok ta želja tebe ne guši, ne ubije. Znači, moraš biti negdje u nekoj realnosti, otkud znam. Na koji način ti praviš tu svoju realnost da uprkos tome što je takva kakva je ova koju živimo, da zapravo ti budeš sam sa sobom? Miran, pa dobro, nisam ja uvijek. Ja imam svoje momente, naravno, kad padnem i psihički i sve ostalo što je normalno. Imam čak i napade, panike, taj neko što se dešava i da se desilo su mi se prvi... Desilo mi se prvi put, recimo, sa 27-8 godina. Kad sam bio fazonu, jo, šta sad ja da radim, ja sam raskinuo neku vezu, kuda ću, šta ću. U stvari, dobijamo te napade panike, anksioznosti, kad razmišljamo previše unapred, nego treba razmišljati korak po korak, naravno da imaš neki cilj, plan, i ako ga nemaš u tom trenutku, on će se pojaviti u nekom trenutku, to je sve normalno. Znači, svi imamo te oscilacije životne koje su normalne. Ja konkretno, ako nešto zacrtam, ja znam da je to bilo i uglavnom, sve što sam zacrtao, to mi se i desilo. E sad, ja sam stigao donekle da ja više ne znam sad dalje šta da razmišljam. Nisam toliko unapred razmišljao, tu sam se zeznuo. Ali eto sad opet da kažem, postavljam neke svoje ciljeve gdje bih želio da budem i kako je to trebalo po meni da izgleda moj neki život tamo u budućnosti. S obzirom na to da te veliki broj mladih ljudi prati, i evo, sada si već mnogo toga zagrebao. Da, možda i previše. Ali dobro. Da. Ali nije previše. Mislim, susrećemo se sa time što si ti rekao da devojke počinju da liče jedne na druge, pa onda i da ona mora da idu kod istog plastičara. Nije stvar u plastičaru, stvar je u tome što teže da liče jedna na drugu, a s druge strane bi svaka da bude svoja i autentična. Imamo s druge strane muškarce koji isto to rade, svi furaju iste frizure, svi furaju isti fazon i nekako očekuju tu da nađu nešto posebno za sebe, a sami po sebi već nisu posebni. I sada kada neko, eto recimo u pubertetu, kada se uglavnom mi formiramo kao ličnosti, pokušava da pronađe sebe. Ti, kada bi tebe eto pitao, šta bi mu rekao, u kom pravcu da ide, čime da se bavi, ne mislim poslovno, nego generalno u životu, da bi dostigao tu svoju neku autentičnost? Pa znaš kako, ja recimo kad sam bio klinac, ja sam se uvijek sklanjao negdje u stranu, u smislu. Nikad nisam, da kažem da se neko tako prosto rodi. Znači, ja sam se rodio tako, tako sam vaspitan. Zavisi sad od čovjeka do čovjeka. Vjerujem da svako od nas ima unutrašnji neki taj
da kažemo, možda poriv, koji ga vodi u nekom pravcu. A mi bi trebalo da slušamo više to unutra, nego da slušamo ono s polja, u smislu da li nas društvo prihvata kao takve, da li ja moram da budem takav da bi se ja uklopio u tu neku grupu ljudi. Ljudi treba shvatiti da to nije neophodno. Znači, bolje da budeš i sam, dok ne nađeš nekoga ko ti odgovara za to, tvoju energiju, tvoju društvo, tvoj karakter kakav jesi, nego da se ti sad pretvaraš da si nešto jer su tvoje četiri drugarice u tom fazonu, ajde da budem ja peta u tom fazonu. Nego jednostavno budi to što jesi. Hoćeš da imaš takvu frizuru, imaj takvu frizuru. Ne mora nikom se sviđa, se tebi sviđa, nek ti se sviđa. Da. Ali ćeš bar biti to što jesi ti. Nećeš biti nešto što ti neko napisao u modnom časopisu da furaš i da je to popularno sad. Nemoj to da radiš. Nego nađi sebe, znači slušaj sebe šta se tebi sviđa. Jer mi recimo u pubertetu kad smo klinci, kad smo mladi, mi želimo da pripadamo negde. Čak i stari ljudi žele da pripadaju. Klubovi postoje, provodi ti postoje da čovjek ne bi bio usamljen. Znači onaj ko već ima nekog i ima s kim da provodi vreme, možda neće toliko imati potrebe za klubom jer je ispunjen sa te strane. Onda shvata da mu je lepše kuće da sedi, nego uglavnom ljudi koji nisu ispunjeni nekim poljima su u klubu. Ili vole da džuskaju. Mislim, ne mora sad sve da bude ono, ovako je generalizacija kad ja pričam, jer moraš imati konkretan primjer da bi nešto o nečemu komentarisali. Tako da verujem da je dosta usamljenih ljudi na tim mestima, što govori neki slučaj samoubistva i tako dalje, i odbacivanja ljudi, i ne znam, raznih stvari, ali mi smo kao društvo jako nezgodni, pogotovo što svi sad mogu da pišu, da komentarišu, ne vode računa da li neko poređuju, da li ne poređuju. Sad ima tu više stvari, ali u principu, trebalo bi da budeš svestan sebe, da slušaš to unutra, da radiš ono što ti želiš i da su ti drugi ljudi prosto nebitni. Znači šta oni mislile, da li će te vuku nazad, tako ljudi ti generalno ne trebaju. Treba ti neko ko će se raduje za tebe, a u Srbiji je teško da nađeš nekoga ko će se raduje za tvoj uspjeh. Da. A u principu su ljudi tu da ti kažu pa ne možeš ti to ili zašto ti to ili zašto si ti bolji od mene, ja nisam bolji od tebe. I uvijek je tu, mi se poredimo sa nekim drugim ljudima, a trebali isključivo se takmičimo sa samim sobom. Znači da budemo bolji od samih sebe u ovom trenutku ili za par godina i tako dalje. A ne da li sam ja bolji od tamo Petra nekog ili Pere ili ne znam nija koga. Tako da ta šta misliš da treba da budu generalno mladima, da kažem, te prve vrednosti koje treba da prate? A da to, kada kažu lepota, nekako sam to stekla utisak, kada kažu lepota, uglavnom misle na to da s polja budem tip-top, da me drugi tako vide, a ostalo nebitno. Šta je za tebe lepota? Sada sam ti postavila tri pitanja. Ja iskreno volim, mislim, naravno gledam fizički izgled jer prosto esteta sam u neku ruku i ja to volim. Ali džaba meni opet da vidim neko da je lep i ne znam nijekako ako nema druge stvari. Karakterno, vaspitanje, ne znam, ponašanje. Ako neko nije recimo gospodin ili dama u tom nekom slučaju. Sad ne moraš ni ti da budeš neka ekstra neka dama. Ne mora da bude ono da sediš kao ovako i ti si kao dama. Ne mislim u tom smislu, nego to je jednostavno nešto energetski ili ti kroz ponašanje vidiš, kroz neki prosto osjećaj sa ljudima, sa situacijama. I to se meni jako sviđa. Mene recimo nekad sitnica neko oduševi bukvalno kljuje. Da li moće da se skloni u nekom trenutku? Recimo klinci ovi danas, mislim samo ko svi pljuju po klinci, ali deca su toliko ono zaluđeno sa nekim glupostima i ljudi pogrešni možda uzorima da prosto su se pogubili u vremenu. I sad, što neko je pričao, ne znam sad ko lupio bi kad bi rekao da li neki glumac ili ne znam nijeko da smo mi kao društvo pukli jer jednostavno nismo postali deci da mi prave uzore i zato se sve ovako to dešava. Jednostavno moramo pravi uzore, da li su to sportisti, da li je neki knjižnik, da li je nebitno glumac, neki koji je dobar primjer. Znači, samo prosto bitno kakav je taj neko čovjek, šta propagira i to je to. A ne da se kao dižu na pijedestal i stavljaju ljudi koji su totalno nije mjesto im tu. Nego što si veća budala je da stavimo ih pred kamere, mislim. Da. Stvarno, i onda te dole primamljivo. I onda misle, ok, to je laka lova, zašto bih se ja da sad mučio ili mučila? Da, i misle da tako treba. On kao vidi, aha, znači ovi njega vole, goti, sad ću ja budem takav. I to je stvarno ono jezivo, strašno. Mislim, ne pričamo o tučama po školama i tako dalje, što se stvarno svašta se dešava. Mislim, generalno kod nas u društvu ono, i ne samo kod nas, svuda. Ali kod nas je uzelo dosta maha, mislim, zbog tih i reality showova i ne znam čega. Ali to su stvarno ono naširoke teme sad, kao treba sad sve to popraviti, ali kako? Prosto treba usmeriti mladu u nekom dobrom pravcu i treba da se okrenu sebi, da ne slušaju opet krdo, nego da budu svoji i da opet roditelji s jedne strane postave neki put dobar, kvalitetan, pa sad opet je borba ono bukvalno ovdje u džungli. Kad upoređuješ svoju generaciju sa ovim današnjim generacijama, kolika je razlika? Pa mislim da je velika razlika, zato što sad opet znam i mlađe ljude koji su stvarno korektni, pametni, dobri, lepo vaspitani i sve, ali naravno većina je opet, da kažemo, lošija.
Jer recimo, evo, ja konkretno u teretani znam kod mene primjer da ja komentarišem s drugarima koji su stariji opet i od mene. Ja se sjećam kao klinac, recimo, mi ono, uđemo u teretanu, ti se ne čuješ, ne postojiš. Znači, tu su stariji, oni mogu da budu i glasni, da rade šta hoće i sve, nebitno. Mislim, ne mislim u lošem smislu, nego prosto imaš to neko poštovanje, ti se ne čuješ, ne guraš se tu sa njima. Pomeriš se, imaš osjećaj da se skloniš, tako da poštoješ prosto starije. Ovi klinci, ma kakvi danas, uđu, dernjaju se, prave haos. Ma kakvi, poštovanje nula. Da. A ne pričamo dobar dan, dobro jutro, dobro noć. Mislim, dobro večer kad uđu u zgradu, izađu u zgradu i tako da. Jeste, to je, skoro sam to i podelila. Stvarno podržala je ovu moju emisiju jedna devojka koju sam upoznala u teretani. Mm-hmm. I to tako što sam ušla u slučajonicu i rekla dobar dan. I ona je bila jedina koja mi je odgovorila. Mm-hmm. Ostale žene su, mislim, nisu me ni pogledale, onako nisu me ni registrovale. Da, da. I posle ja joj kažem, rekao, stvarno svaka čast. Mislim, baš si me prijatno iznenadila, nekako ja uđem zato što bi rekli i kad krava uđe u štalu, kažem mu. Pa da, a kamoli kad čovjek uđe u prostoriju. I nisam ni, više mi to ni ne dotiče što mi neko ne uzvraća. Pa se onda prosto iznenadim da mi neko tako uzvrati. I verujem da je to ono o čemu pričaš. Znači, iako si ti stariji od tog nekog i nekako se bar znalo da uvek poštuješ, pa nebitno što tog nekog ne poznaješ lično. Da. Mislim, ni mi se nismo poznavali do ovog trenutka, znali smo se preko Instagrama, pa tako da, što pa smo o nekim stvarima, ajde da kažemo, diskutovali, pričali, razmenjivali iskustva i mišljenja, ali opet nekako, mislim, bilo bi glupo da te sretne na ulici ko... Da ne kažeš da, pa normalno. Pa ja znam, mislim, ja vidim i starije, ono, mene to ranije stvarno nerviralo mnogo. Mislim, sad nekad se zaborim pa me iznervira, sam u fazonu, sad više mi ne zanima, nego uđeš mi nebitno u zgradu ili bilo da ne kažeš dobar dan, ono, prolaziš tu pored, ono, udariš me, fazono, skineš mi oko sa kišurenom i ne kažeš mi ne znam dobar dan. Mislim, stvarno je nekulturno. Ajde, ovi stariji, čak i stariji ljudi, ajde što su klinci, nego što su i stariji ljudi, to ono, kako oni, koga da vide oni, mislim, ako ne vide od starijih ljudi, ako ja ne vidim od starijih, mislim, meni sad ne treba, ali u to vreme, da. Koga ćeš ti da naučiš to? Nema kakvi, da ne pričamo o smeću i tako. Imamo tema 100. Da si ti predsjednik sad, odakle bi krenule te reforme? Odnosno, šta znam, bi ti... Vjerujem da ne znam. Mislim da ono... Ja sam skoro nešto komentarij su lupam da sam ja predsjednik, mene bi već odavno... Mene bi me bilo za 5 dana, razumiješ? Znači, neko bi me sklonio, da ne kažem kokno odmah. Mislim, to je jako teško i ovaj, baviti se ošte generalno tim. Pogotovo za naš narod koji nema... Osnovu neku kulturu da pokupi smeće za sobom, mislim. Mm-hmm. Ostavimo smeće ono, na ulici, svuda, po parku, klinci, ostaje na metar od kante, haos i posle žurki i tako dalje, mislim. Ne znam, kod nas baš mora to se iskoreniti, to mora se učiti da se priča u školi, da... Profesori se bave mnogim stvarima, ali nemaju neki možda bliži, nemaju svi, ali dosta profesora nema neki bliski odnos u učenica. Možda tu treba neko da opet bude neki uzor, ako ovdje možda neko nema roditelje ili ne znam, neko ko bi ih usmerio na pravi put. Pa bar da mi neki koji imamo dodirnih tačaka sa decom bi trebalo da ih ne usmeravamo. Da ih naučimo sa nečim. Ili da priđeš prosto nekom pa da mu pokažeš neke stvari, otkud znam. Jako je teško to iskoreniti naš narod, zaista. Da. Pogotovo to, sada kada smo već stigli, dotle dokle smo stigli. Da. I onda ga sa drugaricama često komentarišem kako ćemo mi da vaspitavamo našu decu. Nismo daleko od toga. Da. Što znači da negde u ovakvom okruženju će početi da odrastaju, da. A ne možeš da ga izopštiš iz društva, a s druge strane ne želiš da bude deo. Jako je to teško, deo. Jer pogotovo što su deca kao, kažem opet, zavisi kako se ko rodi. Ono, da li od početka sluša roditelj, da li u fazonu ja želim da budem više pri društvu, pa ne sluša roditelj. Ja sam recimo bio taj tip da sam uvijek ono verovao roditeljima ovaj, i ponašao se u skladu sa tim. Nisam bio u fazonu, ja kažem njima jedno, radim drugo. Mislim, prosto ja sam bio takav sad. Mm-hmm. Zavisi opet kakav je ono neko. Ovaj, ali verujem da deca ono, su skloni da budu kao će da budu deo društva, ti si u pubertetu, pa će da budeš super, pa da te svi gotive. Što danas radi svi recimo na Instagramu i na Facebooku, razumiješ, svi hoće budu gotivi, budu zanimljivi, kao ja sam lud, ja sam ovde, ja sam onda. A u stvari, kad pogledaš iza, oni niko ništa, ono, niti ima neku komunikaciju, ništa kao, niti uživaju na tom mjestu, više su u telefonu nego što uživaju. Ono, uslika sliku kao super, a onda na telefonu, ošte ne osjeća niti tu prirodu gde, niti ne znam ja šta. Da. Mislim, odlično, mislim, stvarno si, zato sam te i pozvala, zato što jesi uzor mladima, zato što nisi neko ko sad soli pamet bez ikakvog životnog iskustva, dovoljno godina imaš, da možeš da sagledaš stvari, da uporediš i da kažeš ovo jeste u redu, ovo nije u redu. I nekako, opet kažem, to što ti radiš nekako je mnogo još bolji efekat zato što nisi samo lutka s naslovne strane,
nego da. Jednostavno živ čovek koji vidi šta se oko njega dešava i ima neke zdrave parametre, pogotovo za ovo vreme u kojem živim. Hvala ti stvarno. Pa mislim, ja se trudim koliko toliko da na Instagramu recimo skrene pažnju neke stvari. Naravno, uvijek ima neko ko se pravi pametniji, ja kažem u redu, mislim, prosto pustiš ljude u tom nekom smeru koji oni žele da idu, ali ja opet sam tu da neku možda smernicu posti, naravno nisam ni ja idealan, ja imam svoje greške, kao i svako, ali ja to pokušam da možda neke te smernice, da skrenem pažnju neke stvari koje su možda važnije, bitnije, sad neko će se naljuti, neko će da shvati neku možda poruku, neko će to da prihvati, da se prepozna, a neko će biti baš strogi protivnik toga, tako da valjda to tako treba, ne znam. Završit ćemo uskoro ovaj razgovor, iako vidim da već možemo da se rasklinjavamo. Često se na tvojim storijima pokreće tema muško-ženskih odnosa. Nećemo sada ulaziti u detalje, ali šta je ono što si ti primetio, šta je ono što bi recimo u ovoj emisiji ti istakao kao apel? Uf, znaš, jako je teško davati on odgovor za nešto generalno. Znaš, kad gledaš generalno kao... Ja, mi smo kao ljudi prvo, ko smo za sebe, znači ti si sve za sebe, ja sam sve za sebe, on je sve za sebe. I onda je jako teško da recimo mi sami sa sobom prvo uskladimo, ono što sam pričao na početku, da mi treba da smo svesni prvo sebe, da znamo gde su nam greške, koje su nam vrline, da smo realno svesni toga, a ne neko nam je pričao baba, deda, ja sam, ti si super, ti si moje zlato, ti si najlepši, najbolji, onda ono kao, ne, prosto mora budeš svestan sebe, ne bez obzira što ti neko drugi kaže sa strane. A opet postoji ona priča gde mi kroz oči drugih upoznajemo opet sebe na neki drugi način. E sad, tu sad treba izvući tu neku zlatnu sredinu matematiku, pa te kad ti sve to rešiš da uđeš u plovi, treba da uploviš u neke odnose intimnije, ljubavne, da bi se tu našao neki sklad. Pa ako ta, recimo, osoba nije rešila neke stvari sa sobom lično, svoju sigurnost, da je svesna sebe, izgleda da li može veruje, ne može da veruje, da li ovo, da li ono, to sve treba matematički nekako da se uklopi, da se potrefi, zato je stvarno jako teško, znači da li je u pogrešno vreme, da li je u pravo vreme, da li je neko izašao, može da voli, ne može da voli, sad to treba sve da se to sudari, da se potrefi, onda je stvarno jako teško. Nekad je jednostavno i lako, jer jednostavno nađeš na osobu koja je prosto preslikana verzija tebi, to je stvarno sreća da nađeš nekog tako, ako ga opet nađeš u pravo vreme. Da. Ili je nađeš. Tako da ne znam, u principu, treba više ljubavi, treba više razumenja. Razumevanje fali, jer najgore je ako neka osoba razume sve, a ti s druge strane opet ne razumeš to. Ali opet, sa neke treće strane možda ne bi trebalo stvari siliti. Nego jednostavno, ako vidiš da ne pripadaš tu, da to ne može se popravi, uvijek neko im... To je poenta da prosto mora se nosiš nečim manama ili ne mora se nosiš. I mora da postoji poverenje, mora da postoji ljubav. Ali danas opet sve zavisi šta želiš, koliko želiš. Iskušenja su velika, društvene mreže, poruke, gluposti, mislim, treba tu izbalansirati to sve. Neki standard. Jako je nezgodno, jako je nezgodno. Generalno dati savjet, samo treba eto, više ljubavi, više povjerenja. I prosto ako mislite da je to nešto to, onda budite tu. Ako vam ne prija, nije lepo, ako je više ružno nego lepo, bolje na vreme da se raziđu putevi. To je tako to. Tako je. I fokus na to što imate. Skoro sam čula priču, zamisli, došlo je do razvoda zato što je žena prebacivala mužu kako neki tamo par vidi na Instagramu, pa sad su otišli ovde, pa sad su otišli onde. Što vrlo često, baš smo pričali o tome, da Instagram uopšte nije realna slika. Da. Ja živimo tuđe živote, umjesto da kažem da li ja sam sa ovim čovjekom srećna ovde, pa ako i sada nemamo priliku da odemo... Pa normalno, vi ako imate odgovarajuću osobu, možda budete srećni u jednoj prostoriji, da izađete ispred, nebitno, u park ili negde, ne mora to da bude nešto sjajno. Mislim, nije poenta da vi nekom pokazujete, zato sam recimo protivnik opšte pokazivanje nekih velikih emocija na Instagramu, iako sam ja pravio recimo greške kao klinac, baš, pogotovo na Facebooku dok nije postao Instagram, ali sam protivnik toga, mislim da treba što više zadržati za sebe, jer ako zadržiš za sebe, onda je nekako i veća šansa i veća sreća tu, nego što više ljudi zna, onda svako mora nešto da ti iskomentariše, doda, on ne valja, što ne ovako, zašto ti... To generalno to mešanje među odnosa s čemu, mislim, bolje sakriješ za sebe, brate, i to, ali recimo što sam ja primetio isto kod devojaka, da ono, nema nikog i onda pap, evo ga slika sa nekim likom, kao ono, wow, sreća, ono, mi smo ovo, peace, ne znam, ljubav, ono, i onda poslije dana ne postoji opet taj neko. Ne, mislim da ne treba to toliko eksponirati, pokazivati, kao ono, evo, našao sam dečka, bukvalno kao da ga drži ovako, evo, imam dečka, mislim, okay, mislimo da dobijemo vrednost time što imamo partnera, kao da bez partnera nismo... Ne. Tačno, upravo to. Trebaš biti kvalitetno, ono, prvo zadovoljan sa sobom, da bi opet kad neko dođe ti samo na domesti, nego da ti
bude još lepše u životu. Mislim da ti bude lepo sami sa sobom, da ti bude još lepše sa tom nekom osobom. Nije point da ti budeš bilo s kim, ono, samo po svaku cenu, samo da imaš nekog, da bi to bilo super. Mislim da ti ne pričam šta sam sve video i čuo i tako da ne komentarišem sad. I žene su generalno spremne na sve, ono, da. Baš dosta stvari dozvoljavaju. Ovo je od maltretiranja do ne znam čega. Tako da i to isto nije dobra stvar, ono. Jer misli kao ja, pa mene neće niko. Mislim, ako tako misliš, nećete niko. Tako da, ovaj, opet se vraćam na to da moraš biti svestan sebe i šta možeš, šta ne možeš, šta zaslužuješ, ne zaslužuješ. A ako misliš zaslužuješ sve, generalno svako zaslužuje sve, zavisi naravno opet kakva je osoba. Ako si đubre, onda, znaš, šta zaslužuješ ti. Da. Koliko, kako daš, tako ti se vrati. Opet smo u nekoj matematici, znaš. Nećemo više da računamo. Da, baš, mnogo smo Pandorinih kutija otvorili. Nije jedna. Da, već je kao. Tako da, hvala ti što si bio gost. Hvala ti što si svoje stavove, svoje mišljenja, svoje iskustva podelio i sa mnom, a i sa vašim gledocima. I verujem da će tvoja karijera i dalje ići samo uzlaznom putanjom. Zaista, vidi se da voliš to što radiš i zato i jesi uspešan. Nastavi da razmišljaš na način na koji razmišljaš. I sigurna sam da će se u jednom trenutku ukazati prilika za ljude kao što si ti. Zato i jesam pokrenula ovu emisiju, da dam priliku da se čuju ljudi koji imaju nešto pametno da kažu, pored svih onih koji su tu zarad nekog većeg profita, iako su to možda neke površne i nebitne stvari. Tačno, hvala ti stvarno puno na pozivu i na lepom druženju, na lepom razgovoru koji može biti jako opštine. Bilo mi jako prijatno i ja to želim ti sreći sa tom tvojom emisijom. Hvala ti što si napravila takvu emisiju da eto skreneš pažnju na neke stvari koje su možda mnogo bitnije nego ono što se propagira na Instagramu. Tako da eto, hvala još jednom na pozivu. Hvala ti Miloše. Hvala i vama što ste nas pratili. Nadamo se da ćete čim pre podeliti ovu emisiju sa nekim kome je izuzetno važno da čuje ovakve stvari. Do sljedeće epizode. Svako dobro.